O bezbednosti i zdravlju na radu obično se govori tek kada se dogodi neka nezgoda, što nije dobro, kažu u Savezu samostalnog sindikata grada Niša. U Srbiji ni kod poslodavca, ni kod zaposlenih ne postoji svest o značaju bezbednosti i zdravlja na radu. Naši poslodavci ulaganje u bezbednost i zdravlje na radu tretiraju kao trošak, a zaposleni čak ako i raspolažu određenom opremom za zaštitu, vrlo često nisu dovoljno disciplinovani da i to što imaju i koriste. Inspekcija rada posljednjih godina sprovodi stalne kontrole poslodavaca, što je, kažu, urodilo plodom. U 2017. godini broj prekršaja što se bezbednosti i zdravlja na radu tiče smanjio se za 20%. Ono što je najbitnije jeste da je baš u građevinarstvu smanjen broj povreda, teških povreda na radu, tako da smo u prošloj godini imali 3 teške povrede na radu u građevinarstvu. Naprimer, poređenje radi, u proizvodnji tekstila, kao i u proizvodnji metala i metalnih delova, imali smo po 4 teške povrede na radu. Sindikat je rešio da to promeni, organizovao je radionicu na kojoj je o ovoj temi govorio predstavnik Američkog centra za međunarodnu radničku solidarnost. Predavanje je deo projekta koji zajedno realizuju sindikat, Američki centar i inspekcija rada. Radimo u 6 gradova, Niš je jedan od tih 6 gradova. Počeli smo sa Šapcem i sa Majdanpekom, gde smo uočili najveći broj problema. Radimo u bliskoj saradnji sa inspekcijom rada, takođe uključujemo i doktore iz medicine rada koji se najviše bave bolestima pluća. Od 2000 inspekcijskih nadzora u 2017. godini iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, svaki treći je rezultirao nekom merom, što znači da je skoro 700 poslodavaca ili kršilo zakon ili ga nije primenjivalo u punoj meri.